Pa, nažalost, smo izgubili, igli smo protiv po meni najbolje ekipe na svetu, stvarno smo, mislim da smo pokazali dobro svetlo, čak smo vodili na polovremenu i primili smo brz gol u drugom vremenu, to nas možda malo poremetilo i na kraju smo izgubili 3:1. Koliki je žal što niste ostvarili bolji rezultat s obzirom na baš to prvo polovreme, kao što sam kaže? Pa jeste, naravno da ostaje žal, ovo bi bio veliki rezultat da smo ostvarili bod ili pobedili, ali šta je tu, nastavljamo dalje i čekamo derbis. Kolika je škola igranja protiv City? Sam si rekao najbolje ekipe na svetu. Pa ovo je neopisivo bogatstvo, stvarno, ovo je najveći put u mom životu i ispredovan sam od toga što mi šef pokazao priliku da debitujemo Ligu šampiona. Imao si jedan dribling, jedan pokušaj, možda si priželjkivao još jedan. Jeste, mislim da ću dobiti par prilika da idem 1-1 ili šta god 1-2, ali nema veze, to sam dobio priliku i lepo sam prošao, ali loše se pririo, tako da nema veze. To je ono protiv Walkera? Jeste, stvarno brz igrač. Zalomio sam ga već se okrenuo, ali moram sam opet da ga zalemim. Kako se sad osjećaš kad se osvrneš iza sebe? Pre 2 godine si debitovao za IMT, sad si debitovao u Ligi šampiona. Pa stvarno nevjerojatan skok u mojoj karijeri. Morao sam da krenem iz druge lige da idem na pozajmice da bi se probio u Zvezdi, ali to me je doguralo ovdje isto.